Haas, znaš li ti koliko ima životinja u ovoj šumi? Čuj, znam. Mnogo. Mnogo. E, ja se kladim da ti ne znaš nabrojati 5 životinja. Da, ja ne znam. Možeš da nabrojim? Hajde. Možeš da... Hajde. Vuk. Dobro. Zec. Lisica. I 2 medvjeda, eto. Bogam, ja sam mislio da ne ješ znat. Bogam.